Istražni organi Severne Makedonije otkrili su početnu i krajnju tačku odakle je 14-godišnja Banja Gorčevska kidnapovana, sprovedena do mesta gde je odvedena i potom ubijena. Na toj trasi se nalazi čak 40 nadzornih kamera, ali se postavlja pitanje koliko kamera je snimilo kretanje vozila Renault Kangoo i Citroen u kojima se prema istrazi nalazila Banja. Podsećamo, Ljupčo Palevski Palčo osumnjičen je da je zajedno sa petoro pomagača organizovao otmicu i ubistvo 14-godišnje Vanje Đorčevske i 74-godišnjeg Pančeja Žežovskog. Nažalost, u tome učestvovao i Vanjin otac. Svi osumnjičeni su uhapšeni, dok je prvo osumnjičeni Palevski nakon bekstva uhapšen na aerodromu u Istanbulu i u toku je proces njegove ekstradicije. U poslednjim istupima makedonske policije iznose se novi detalji istrage, a javnost i struka još uvek postavljaju mnoga pitanja oko same otmice i vođenja istrage, na koje još uvek, nažalost, nema odgovora. Neke odgovore će nam sigurno ponuditi Dejan Radenković, bivši pomoćnik načelnika Uprave kriminalističke policije MUP-a Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. A tokom razgovora će nam se putem Skype-a uključiti i Dragan Pavlović, generalni sekretar Makedonske asocijacije novinara i televizijski urednik. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, čuli smo u najavi, dakle, 40 kamera po trasi kojom su se kretali otmičari. Kako se dogodi da čak i u sporednim ulicama u kojima su prolazili kidnaperi zajedno sa Vanjom do konačnog odredišta? Sad, mnoge od njih, navodno, policija nije ni pregledala. Da li je to čudno i kako se to desi? Kad god se dogodi neka tragedija, uvek se dogodi da kamere zapravo nisu funkcionisale ili ih nisu pregledali na vreme. Znate, mnogo čega. Ovdje se pre svega postavlja pitanje, odnosno zašto policija od samog početka, a moramo da stavimo da je početak ubistvo ovog nesrećnog Pančeja u Velesu, zašto nije postupala po metodologiji rada koja postoji kada su u pitanju prijave nestanka lica. Nijedan segment nije urađen onako kako treba. Znači, ako krenemo od početka, a vratit ćemo se i na kamere koje su, nažalost ili na sreću, svuda oko nas, jer tako živimo u takvom okruženju, da od samog početka kada je njegov nestanak prijavljen, znači od strane njegove ćerke, policija, pre svega lokalna policija u Velesu, nije postupila onako kako je trebala. Šta to znači? Znači, prvo je trebala da zaprimi tu prijavu, da izađe na lice mesta, da obavi razgovore sa svim komšijama, sa svim ljudima koje ga poznaju. Znači, bez obzira, niko možda u tom momentu i nije mogao da pretpostavi da je on ubijen ili zašto je ubijen, ali se uvek postupa kao da jeste, mislim, kao po proceduri koja postoji, koja ne poštuje se ona samo kod nas ili u Makedoniji, nego svuda u svetu kada su u pitanju ova krivična dela i svaka druga. Znači, nisu uradili to. Zašto nisu odmah od početka pratili vozilo za koje je evidentno da je on posedovao? Znači, znamo da čovek nije iz kriminalne sredine, nije imao neprijatelje, nije dementan, nije imao do sada nestanke, imao je posjedovo vozilo, vozilo nije zatečeno, odnosno nije nađeno u njegovoj kući kada je prijavljen nestanak i nijednog momenta se nije krenulo. Verovatno, mislim i ubeđen sam da se krenulo odmah sa jednom intenzivnom potragom za njim, možda bi se isprečilo ubistvo male Vanje. Znači, kada se sad vraćamo na kamere, znači, činjenica je da kamere malte ne, i kako privatne kuće, tako i lokalne vlasti i ovo posjeduju kamere. Posjeduje i samo Ministarstvo unutrašnjih poslova. Pazite, znači, mi u Srbiji, verujem da i oni imaju, posjedujemo pametne kamere gde možemo da zadamo određene parametre i koje nam na neki način alarmiraju da se to vozilo negde kretalo. Znači, dovoljno da ubacimo registarski broj vozila i ako on se kreće od tačke A do tačke B, policija će dobiti signal da se ono nalazi tamo. Znači, kažem vam, u svim tim radnjama koje policija, teo sam da kažem, pristupila nakon prijave nestanka, odnosno nije postupila, izazvalo je sve ovo što se desilo. A kako je moguće, s obzirom da podsjetimo, tog dana se održavao i samit OEBS-a u Skoplju? Dakle, pretpostavljam da su mere bezbednosti bile na još višem nivou. Ali to je, čini mi se, i uzrokovalo svemu ovome. Znači, sva njihova pažnja i rad policije je bio i svih bezbednosti služba usmeren upravo ka održavanju samita. Znači, mi vidimo da se praktično ništa
ništa nije, pa čak i po prijavi nestanka Male Vanje. Znači, nije radilo sve dok se taj samit nije završio i da se na neki način intenzivirala potraga za njom. Kako su intenzivirali tada potragu, samo da su službe koje su to trebale da rade počele odmah da rade, odmah nakon prijave, verovato bi ceo ishod bio drugačiji. Na kraju krajeva, verovato bi se isprečilo da ovaj čovek, Ljupče, koji je prvo osumnjičen i napusti zemlju na način na koji je napustio. A čekajte, hoćete da kažete da je zbog taj propust, da tako kažemo, policije u istrazi se desio zbog usmeravanja svojih kapaciteta na organizaciju OEBS-a? Pazite, policijski posao je veoma odgovoran i oni koji rukovodi tim organizacijama, odnosno tom organizacijom, treba da odredi svoje prioritete. Ovde je očigledno da su svi njihovi kapaciteti preusmereni, odnosno usmereni ka samitu. Samit nije mali događaj, veoma značajan za Severnu Makedoniju, ali šta je značajnije od nečijeg života? Znači, određeni deo snaga je trebao da bude usmeren upravo na otkrivanju ne samo ovih, nego i drugih. Ovo je, možda oni nisu imali ovakve slučajeve, ali, nažalost, oni su svuda oko nas i mogu da se dese, eto, i njima. I, evo, čini mi se ta neka njihova inertnost u odnosu na te prijeve, počeo i od prve i od druge, je dovelo do ovakvog tragičnog događaja koje, evo, potresa ceo region već koliko vremena. Sada je tu najmonstruozniji deo plana je da je otac ne samo da je, tako reći, tipovao svoju čerku za otmicu radi iznude, nego se čak i raspitivao o tome kako i gde funkcionišu kamere i to nikom nije bilo sumnjivo. Pazite, zašto bi se neko raspitivao o kamerama? To je užasno. Mislim, ja i kao čovek i kao profesionalac i bilo kao i kao roditelj, apsolutno kao i vi, verovatno, ne možemo da verujemo u to da je neko svoje dete stavio na dlan ovakvim monstrumima. Znači, u svojoj praksi smo stvarno imali situaciju da roditelji učestvuju u trgovini sa decom i zloupotrebljavaju decu zarad dobiti neke koje se stiče ovim činjenjem. Ali da neko ovako... Stvarno, ja bi nekako apelovao da budemo oprezni u odnosu na ulogu oca. Znači, makedonske vlasti su, odnosno zvaničnici su, označili njega kao učesnika. Sigurno ima neku ulogu u svemu tome. Da li je on, a sigurno je poznavao prvo osumnjičenog, u kakvom je on odnosu bio. Znači, apsolutno ne mogu da verujem da je otmica i ubistvo Vanje izvršeno iz koristoljublja koje su nam oni rekli, je li tako, zvaničnici? Koji motiv bio zvanični? Zvanični motiv koji i dalje makedonske vlasti tvrde jeste koristoljublje. Znači, pazite, imamo situaciju da je devojčica oteta, znači, po svim informacijama kojima moram da samo ogradim. Ja ne učestvujem u istrazi, nemam relevantne činjenice ispred sebe, ali svim onim što raspolažemo jeste, znači, da je devojčica oteta u 19:30, kada se vrši otmica, postoji prethodno pripremljen prostor, odnosno, kako ga oni zovu, štek, stan ili kuća, gde se oteta osoba stavlja, a sasvim sa druge lokacije se traži otkup ili šta već od nekoga ko je njima cilj. Znači, ovde nemamo ništa od toga. Znači, nemamo ni jednu činjenicu da je ukazivalo na koristoljublje. Znači, oni nju otimaju, stavljaju u vreću, šta već da sad ne opisujemo, taj stravičan događaj, i odvode je u ataru nekog sela. Znači, pazite, znači, i gde imaju sa sobom, koliko smo isto čuli iz makedonskih medija, imaju sa sobom pripremljen ašov, imaju alat za kopanje rupe, ubijaju je tu bez da su pre toga tražili otkup. Znači, mi nemamo nigde ni jedan element koristoljublja. Znači, koje su to pare za koje treba da se ubije neka devojčica? Šta je to koje... Zaista, to su pitanja koje su na kraju krajeva da nas dovode u zabludu i same te izjave zvaničnika Makedonije. Isto to u Velesu. Zar se neko ubije za 500 evra? Pa veze između tog ubistva i osmice. Pazi, oni uopšte nisu tragali za njim. Za njim se uopšte nije... On se nije tretirao kao
kao neko ko je interesantan, odnosno da su ga oni kao tražili sve dok se nije, nažalost, desilo ovo u Skoplju i da su ti sami osumnjičeni rekli da su izvršili ovo ubistvo i to vozilo koje je pronađeno zapaljeno tamo. Da su tragali za vozilo od početka, verovatno... I sad kad ste kod vozila, vrlo je čudno u periodu kad se to dešava organizacija OEBS-a u Makedoniji, kad je cela država, maltene, pod nadzornim kamerama, pod službom bezbednosti, helikopteri su tu, dronovi za zaštitu i tako dalje za posmatranje, da niko ne primeti upravo to vozilo koje je zapaljeno. Mi upravo o tome pričam. Znači, oni uopšte nisu tretirali taj događaj kao njima veoma, kao bitan. Znači, ko će odgovarati ovde u ovom slučaju? Da li se nosi odgovornost ovde policija? Konkretno da vas pitam. I da li će neko istupiti i reći možda pogrešili smo? Ja apsolutno mislim da postoji propusti policije i da bi, ako su i ole ozbiljna država, da bi trebao neko da se obrati i da kaže da bilo je propusta u tom i tom segmentu. Nažalost, to je veoma retko da će neko sebi da priušti da to uradi i da samim sebe optuži. Ali vidimo i samo da se i narod u Severnoj Makedoniji... Veliki pritisak medija. Veliki pritisak pobunio i tako dalje. Moram samo kažem, kad ste malo pre spomenuli to vozilo. Znači, imamo kao motiv za ubistvo njegovo 500 evra i navodno da se uzme vozilo. A baš on i baš to vozilo u Velesu. Pazite, drugo, to apsolutno ne, pa mogu da ukrade vozilo taj dan. Pa, ajde, čemu je, zašto je potrebno to vozilo, a ispred njega je išao Renault Beli u kome se nalazio prvo sumnjičeni Ljupče koje je regularno vozilo. Znači, zaista, znači, potpuno, prvo, ja od prvog dana gostujući na nekim drugim televizijama, stvarno mislim da on, znači, izvršili su ubistvo u Velesu, nakon toga pet dana ovaj drugi stravični događaj se desio. On se svo vreme između sasvim normalno ponašao, objavivao svoje neke objave na nekim društvenim mrežama, imao neke konferencije i tako dalje. Znači, to, da li se radi o psihopati, to ćemo vidjeti posle, ali pazite, on je zloupotrebljavajući pre svega svoj društveni položaj do koga je došao tim političkim njegovim angažovanjem, je stekao određene prijatelje u policiji, u državnim organima i apsolutno sam siguran da je on imao određene informacije o tome kako ide istraga pre svega u odnosu na nestanak pokojnog Pančeja. Znači, da nije imao to, on se ne bi tako kretao. Znači, znao je da oni apsolutno ništa ne rade po tome. A upravo za prvo sumnjičenog, dakle, Ljupča Palevskog, postoji izvori koji tvrde da je deo takozvane urbane mafije, da nije bio nepoznat organima, da je na svojim profilima, na društvenim mrežama širio mržnju, do sada provocirao i sad se postavlja pitanje za nije trebalo da bude već pod nadzorom bezbednostnih službi i preloga. Pazite, on je u periodu od nekih desetak godina uzad imao razno-razna krivična dela za sebe, ali zanimljivo da on, koliko imao informaciju, nije osuđivan za jedno krivično dela. Našli su mu oružje pre 7-8 meseci u kući? Našli su mu oružje, sve to kao u postupku. On je, eto kažem, ne znam i na koji način i od koga instruisan da na kraju krajeva se i politički aktivira. To njegova politička aktivnost mu je dovela do toga i da je dobio određene poslove i da je mogao javno da istupa i da utiče na deo. Bio je politički aktivan od levice do desnice? On je kod desnice bio ultradesničar. I koliko znam da je trebao uskoro da slavi tu neku godišnicu postojanja te njegove stranke. Je li Ljupče Palevski radio za službu državne bezbednosti Makedonije? Ja ne verujem to. Pazite, znači, mislim, ajde kad kaže neko za ovaj, kogod ima dobre namere za svoju državu, iako nešto što sazna, a može da ugrozi tu svoju državu i tu informaciju da državnim organima, odnosno službi bezbednosti, pa zar i taj radi za državu bezbednost? Ne, ne radi za državu bezbednost, već radi za državu. Sad, da li je on bio saradnik nekog od njih? Ja to ne mogu da kažem. Ja sam slušao jednu novinarku, veoma pametnu ženu iz Severne Makedonije, koja je označila taj deo policije koja je sarađivala sa njim kao policijskim podzemljem.
Znači, da ona, to su njene reči, da je on imao uticaj na tim policijskim podzemljima, odnosno prljavim policajcima koji su mu omogućavali da on čak i dolazi do informacije za određena lica, da ih sa tim informacijama ucenjuje i tako dalje i na taj način ostvaruje sebi korist. Ali, kažem vam, znači, sva ta dela koje on radio i njegovo ponašanje koje je ovo... Pitanje je šta će biti ukoliko, iako svo ovo vreme koje sad radi trenutno za njega, nije dobro da je on uhvaćen odmah, da su, kako bi vidite u policiji rekli, dok je sve vruće, da se radi. On sada, ja ne znam čime policija i tužilaštvo raspolaže tamo, da li osim žive reči koje su osumnjičeni rekli i koji su njega označili kao neko koji je izvršio ova krivična dela direktno, da li postoji još neki od materijalnih dokaza koje nepobitno mogu da ukazuju na njega kao prvosumnjičenog. S obzirom da je raspisana i Interpolova poternica, kako je onda moguće da on tako lako prošao Makedoniju, Bugarsku, Srbiju, na kraju Tursku, morao da ima neku logističku pomoć? Ja vam se opet vraćam na ono. Znači, apsolutno sam siguran da je imao pomagača, odnosno neko komu je govorio kako ide istraga. On u to vreme, kada je prešao granicu, nije bio uopšte osumnjičen za ova krivična dela. Upravo zbog tog inertnog odnosa u odnosu na prijave, sada već dve otmice makedonske policije. Znači, ona nije postupila onako kako je trebala. Kako je posle došla do određenih podataka nakon završetka samita i kada se intenzivirala njihova potruga, oni su došli do određenih podataka koji su na kraju krajeva i dovele do hapšenja ovih osumnjičenih i na neki način razotkrilo šta se sve to dešavalo. Iako, kažem, ključ je da on bude izručen, on će koristiti sva pravna sredstva koja su mu na raspolaganju da odugovlači njegovu ekstradiciju. Samim tim će sigurno njegovi advokati ovde raditi na tome da dođu do saznanja šta se sve nalazi u predmetu kako bi pripremili njegovu odbranu. Ta njegova ekstradicija može trajati i godinu i više. Ja kažem, nekoliko puta sam to rekao da nije baš onako kako se na početku verovalo da će to biti za 3 do 5 ili 10 dana. Znači, kakva je sudbina u ovom slučaju i dalji postupci vezano za ostale osumnjičene, pre svega za oca male? Oni će sigurno svi biti u pritoru dok god traje postupak. Znači, ovo je, ja mislim, jedan od najvećih zločina koje se desilo. Imamo pre nekoliko, možda više od decenije, onaj isto Severno-Makedonski zločin koji se desio i koji je isto potresao ovako region, ali ovo je nešto u nekoj njihovoj novoj istoriji koja se desilo, nažalost, i sigurno će i tužilaštvo i sud sve pritvorene za sad, ukoliko se to još ne proširi još na neke, zadržati njih sve u pritvoru dok se ceo postupak ne završi. Koliko će postupak trajati, to zaista sad ne znamo. Prvo treba da sačekamo izručenje, odnosno ekstradiciju. Ekstradicija može i do godine dana da... Može i više, zavisi. Zbog čega je to takva procedura spora? Procedura je sledeća. Oni su sad, ono što je već urađeno, podneli zahtev turskoj vlasti. Turska vlast je njima odgovorila da je odredila ekstradicijni pritvor. Makedonske ministarstvo pravde, sad je to sve na nivou ministarstva pravde, treba da formira dosije. Taj dosije celog vozila sa upotpunjenim... Celog vozila. Celog tog slučaja mora da potkrepi i on treba da sadrži sve ono što tog čoveka kome treba da se izvrši ekstradicija, da nesumnjivo ukazuje da je on izvršio to krivično delo, što će sad sigurno i uraditi. Oni čak traže da ne bude to samo izjave osumnjičene, nego i drugi materijalni dokazi koji ukazuju na njega. I taj postupak traje do 40 dana. Verujem da je to makedonsko pravde već uradilo. I nakon toga je posle odluka izričito ministarstva pravde Turski. Nažalost, ovo je formalno pravni postupak u koji se ponekad umeša i politika. Mnogo zavisi od odnosa Makedonije i Turske, kakav je njihov odnos i da li će uopšte doći u nekom bržem periodu to izručenje ili će se sačekati. Sad postoje još, kada se dogodi ovako jedan tragičan slučaj, teško je izbeći razne teorije zavere, pa ima jedna da je u pitanju sekta Crna Ruža. Jeste čuli nešto o tome? Pa da, ali ne ukazuje ništa. Pazite, zaista sam se susretao sa nekim zločinima, odnosno događajima, da je ovaj sekt. Za mene sad ovo, kao neko ko se bavio svim tim stvarima, ne ukazuje na postojanje sekte. A da li se insistira na tim teorijama da bi se skrenula pažnja sa ovo što je verovatno? Ja hoću da verujem još jednu stvar.
da makedonska policija i tužilaštvo namerno govori nešto da bi u stvari dovelo do toga gde imaju krajnji cilj da sakriju činjenice koje imaju i materijalne dokaze, da bi doveli do toga da neko napravi neku određenu grešku ili da prikupe što više materijalnih dokaza koje će i dovesti do osuđujuće presude svih njih koji su učestvovali u ovim zločinima. Ja to hoću da verujem. Znači, u krivičnim delima, recimo, posle u istragama i policijskim, uglavnom postoji više nekih verzija ili hipoteza o krivičnom delu. Mi pričamo samo ono što je nama iznešeno i ono što možemo da sklopimo kockice na osnovu izjava svih onih i nekih informacija koje sam ja možda dobio sa nekim kolegama iz Makedonije. Policija Republike Srbije na koji način je uključena u rešavanje ovog? Oni su se obratili policiji Republike Srbije i svih policija u regionu da provere kako i na koji način je on prešao. Oni su dobili tu informaciju i koliko ja imam informaciju da su našli bezbednostne službe učestvovali u lociranju samog Ljupčeta i da je pomoglo u tome da on bude lociran u Srpskoj. A kako je prešao u srpsku granicu Makedonije i Srbije? Pa normalno je prešao. On tamo nije uopšte bio sumnjičen. On je prešao sa advokatom. Pazite, ta činjenica da je on krenuo na taj put sa advokatom. Razumete? Znači, govori o tome da je on na neki način teo da bude spreman ukoliko mu se nešto desi da odmah ima advokata pored sebe kojeg je po njegovoj izjavi obmanuo i rekao da zbog zdravstvenih problema ide u Beograd. Znači, on tada u tom momentu nije bio sumnjičen, znao je da nema nikakve potrage, zato opet insistiram na tome da kažem da je sigurno imao podršku od nekoga koje je mogao sve te provere da mu izvrši i da mu kaže. Znači, takav profil čoveka sigurno ne bi krenuo na put, a da zna da ima neka potraga za njim i da će biti zaustavljen na makedonskoj ili ovoj grani. Vidite šta je još jedno, šta govori o njegovoj ličnosti. Vidite, on je ostavio sve ove ljude tu u Skoplju. Ja ne bih opšte izbacio teoriju da ovi ljudi koji su to ispričali, da su oni ubeđeni da je i mala Vanja oteta zbog koristoljublja, odnosno zbog iznude koja je trebala da se izvrši i da je Pančo ubijen zbog 500 evra ili ovo. Znači, on je čovek koji je znao da manipuliše sa ljudima, koji je bio ubedljiv u tome i vrlo lako moguće da je on njima i plasirao tu priču. Razumete? Ali nije mi jasno da ljudi bez dosijeja i koliki je on uticaj imao na njih učestvuju u ovom izvršenju prvog ubistva i zatim kreću i dalje sa njim u neki drugi pohod gde su oteli, a zatim i ubili Vanju. Znači, to je... I to je sve izazvalo i proteste građana, veliko nezadovoljstvo, da li je još uvek to tako? Da li se javnost smirila? Jeste, ja mislim da će to sigurno da utiče na neku, ajde da kažem, i političku neku konotaciju će dobiti sigurno ovaj događaj u Makedoniji. Na kraju krajeva i trebalo bi. I trebalo bi, apsolutno. Dobro, čak i stručnjaci... Dva života su otišli, mislim, dva nevina života. Devojčica, neću da pričamo o tome, a i ovaj čovjek nije bilo iz nikakvog... A zanimljivo da se desilo za devojčicu, to je kvart u Skoplju, dakle nije nikakve mračne ulice, ona je u sred bela dana, u polasku na školi. Pazite tu smelost. Da, ujutro kada ljudi idu na posao, kada je velika frekvencija kretanja ljudi, dakle, u jednom kraju koji bi trebalo da bude bezbedan. Zaista bezobzirno, ali opet kažem, ona je već u 8 i nešto bilo od strane majke prijavljeno, znači nisu odmah krenuli u potragu za njom. Šta god da je, jedna devojčica se nije pojavila u školi. Da. Znači, moralo je. Zato podržavam ovaj pronađime, kod nas se zove sistem koji je uveden. I on će sigurno, ne da je Bože da nam treba, ali sigurno će dovesti do rezultata. Amber Alert, dakle, to je od sredine oktobra, radi u Srbiji. 25. oktobra. Da li mislite da je sad vreme možda da se to proširi kao regionalna saradnja? Pa i inicijativa Igora Jurića koji je pokrenuo celu tu priču jeste da se ona pokrene i u regionu. Pošto jedina Srbija je zemlja gde je aktiviran ovaj sistem. Jer, pazite, znači, činjenica je da prvih 4 sata od nestanka su ključe za život osobe koja je oteta. Za 4 sata, mi smo mala zemlja, može da pređe sve granice, počev od Makedonije pa do, ne znam, Hrvatske ili bilo koje druge, gdje god da se nalazi u Srbiji. Znači, jako je bitno da se uspostavi i da se pokrene ta inicijativa da i region ima taj sistem. Sistem je zaista dobar. Ne možemo da tvrdimo da bi u ovom slučaju pomogao,
Ali dajmo mi kao društvo nešto da uradimo, da svi budu uključeni u potragu za nekim koji je, evo u ovom slučaju, nestao, naročito kad su u pitanju deca. Šta još možemo kao društvo i kao sistem na regionalnom nivou, evo govorimo ovde i saradnja i kod nas u Srbiji, da učinimo po pitanju zaštite naših građana? Veća odgovornost. To je, evo, pokazujem ovo da apsolutno neko tamo prima platu za nešto, a nije u funkciji građana. Znači, ako neko nekom prijavio, ako pričamo konkretno o otmici ili bilo kom, neko krivično delo, znači, očekuje se od nekog ko je za to zadužen da reaguje na to. Pre svega na to, a i na širenju svesti o tome šta je to što čini bezbedno građana, šta je to sve što treba da uradimo i mi sami kao građani i kao društvo da nam bude sutra bolje. Gospodine Radenkoviću, hvala na gostovanju. Verovatno će biti prilike još da se razgovara o ovoj temi.